Pa to je jedina opcija, tako da kažem, koja bi sačuvala obraz Srbije. Dakle, zamrznut konflikt je jedna situacija u kojoj nema rešenja, koje bi prihvatile obe strane. Ova rešenja koje su nude od strane Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država jesu rešenje u korist Kosova i Metohije, ne rešenje u korist Srbije, dakle na štetu Srbije. Ako pođemo od nekog ravnopravnog statusa i ravnopravnog epiloga, mi moramo za neko vreme, dakle, zaustaviti ovaj proces koji je naopak, koji ide u pravcu de jure priznanja Kosova, te prema tome prekinuti ovu vrstu dijaloga i to bi značilo neko privremeno stanje zamrznutog konflikta. Mi znamo da to stanje može trajati dugo. Znamo da može se prekine nasilnom akcijom jedne strane, u ovom slučaju kosovske ili natovske strane. Ali pa se to je najmanje loše rešenje u ovom trenutku, upravo zato što podrazumeva jedan mir, jedan status nečinjenja, jedan status quo, koji bi zapravo vremenski omogućio bolje uslove za pregovore oko, tako kažem, obostrano prihvatljivom sporazumu.